Pozdrav Impulsovci i dobrodošli u najnovije izdanje emisije Impuls. Moje ime je Naida i mi se nalazimo ove sedmice u Sarajevu. Glava porodice Izet, njegov sin i unuk su postali kultne televizijske ličnosti i koje već devetu sezonu zaredom prikuju gledaoce za televizor cijele naše regije. Pogađate, naravno, riječ je o seriji Lud, zbunjen, normalan. A danas mi upravo razgovaramo sa ključnim karakterima te serije. Pogledajte u nastavku ko je to lud, ko zbunjen, a ko normalan. Nismo se dogovarali prije što smo počeli. Ja znam da sam normalan, što se tiče Feđe, ne znam. Vjela sigurno nije normalan, se nada smo da odmah se razumijemo. Eto, vas da ja lud. Pa izvini, ti si osmislio ovo sve, ti ne možeš biti normalan nikako. Pa ne, nego sam ja najnormalniji ovdje. Ti ne znaš ostali dio ekipe, ja sam tu... Ja sam tu sidro normalnosti. Ište, se vidi borbe sad za normalno zbog. A nekad je ti bio biti najluđiji, koliko ga ja znam. E, gospodo, baš vam hvala što smo ovdje došli. Muki nas je izradio do duše, možda uleti malo poslije, jel? A ti si tu? Ja, došao malo kafu da popijem, prilistam novine i nazad na posao. Navikli smo da on izradi, uvijek. Jel ozbiljno, stvarno? Ma nije, uvijek je govorio da je izrađivač. Izrađivač. Ljud, dragi, ja ne znam, deveta sezona ide i baš sam to htjela da pitam. Sanad je to nekad izjavio, imaš godina kad si rekao na samom početku, Fele, ti ćeš se usr u kakt, koliko ćeš ti napisat ovih serija, a da nisi svjestan, kad još ni uspjeh nije ni bio. A nekako si od uvijek vjerovao? Pa to ja sam rekao u jednoj fazi što kaže Feđa, kad sam volio piti vodu, kaže, odlično je bio rekao, kaže, bolje si vidio onda nego sad, kao kad si prešao na alkohol na piće. Jesam, zaista imao sam intuiciju i znao sam od samog starta, čitajući pilote, koliko je bilo, jedno 8, 12, tako nešto. Da, toliko sam tebi dao, bilo ih je 16. Propovio si stvar. Nisam ti odam dan sve da čitam. Imao sam neku intuiciju, jasno kako se okupila ekipa, kako se vidjelo to jezgro, imao sam intuiciju da ću to zaista uspjeti. I to se i pokazalo tačno. Uglavnom, tačno znam. Jer često sam uspjevao. Da ponedneš kako će se da razvija. Ja sam umoran više od uspjevanja, da ti prvo kažem. Hajde da propadne više. Na uspjevao se u životu. I onda sam tačno znam šta je potrebno, prilike, koja vrsta atmosfere, kakvi materijali, onako intuicijom nekom znam šta. Kad krene kao zrno, kako će se razviti i u kom pravcu će se razviti. Hoćemo dočekati 19. sezonu, molim te. Ja sam prvo da se ubacim. Ja sam stvarno vjerovao u tekst i u projekat i u sve. Međutim, kad smo se odlučili da će Senad ući unutra, tu mi se malo zrno nije pojavilo. Nisam bio siguran da će on to moć nositi, znaš. Njegov karakter je trebalo izaći iz mirnoće neke, znaš. A on je bio u toj fazi veoma euforčan. Pa dobro, još uvijek je euforčan. Pogledaj, ako 9 godina nije nikad bio... Mi je sve mlađi i mlađi. Ja ga pitam šta je tajna njegova, razumiješ? Pušavam da odgone... Zato što ti tako kreiraš lik, razumiješ? On kaže da će mi otkrit, ali nikak, šuti. Ja sam ti rekao 1000 puta, samo što me nisi čuo, uvijek si bio s one strane. Samo si mi jednom rekao da je do seksa. Jednom si rekao da je do seksa. Tajna, šta je tajna tvoje mladoglavnosti? On kaže seks. Čuj, pa eto, vidiš. Jeste, rekao me, ne smiješ imat seks nikako. Ali kaže, ja to upražnjam, on kaže, dano, noćno, a ništa. Ali mi je pokušao svasti od toga. Abstinencija. Abstinencija je tajna njegovog izgleda. Hoćemo dočekat koliko još sezona, molim te, reci. Ja ne znam ovaj... Hoćemo ključ u brom stavljati ili nećemo još? Ja ne znam, ja mislim ovaj... Da razočaramo cijelu regiju. Hoćemo je reći ili da ovaj... Ili ne možemo? Hoćemo je reći ili da ostane tajna? Ostane tajna, nikad se ne zna ovaj... Čuj sad ti... Pa ja mislim da ćemo sad napraviti jednu manju pauzu. Dobro. Sad ćemo napraviti jednu manju pauzu zato što imate puno epizoda koje nisu se emitovali. Znaš, tako da mislim da je vrijeme da malo mi stanemo dok vi to i pregledate. Dok mi iščefimo malo to. Dok vi pregledate ove epizode pa ćemo vidjeti kad ćemo i gdje nastaviti. Šta radiš dalje, molim te?
pa dalje ovaj... Hoćeš nam otkriti šta se dešava? Pa nema puno toga, mora se raditi, znaš, ono, spremamo, ja spremam jednu novu seriju, pa ćemo vidjeti šta će od toga biti. Dobro. Znaš, ali međutim, Lud zbunjen je neko stvar koja zavisi od puno faktora, da li će ići, da li će stati, znaš, nije samo do nas. Koliko je teško pisat humor, Feđa, ali stvarno sad, znam ja da si ti onako ambiciozan, kad zagriješ stolcu 10 sati ne ustaješ dok ne napišeš na tom listu papira što treba. Ovaj, što si rekao, uporan sam ko... Konj. Konj. E, je li to stvarno ovaj, jednostavno? Pa, mislim, često kažem da je, ovaj, mislim, svejedno je u stvari šta pišeš, ako voliš da pišeš, znaš, svejedno je negdje, je li to drama ili je komedija. Ali ako dobiješ zadatak, imaš dva zadatka, jedan je da nasmiješ, jedan da rasplačeš publiku, onda je sigurno teže ovaj da nasmiješ, znaš. Mm-hmm. Međutim, ja sam imao dosta sreće da sam imao u kadru ovako ove... Potencijale. Likove, poput Senada, znaš. Tako da... Kako ga gledam, molim te, vidi ga. Ja čekam šta ću ja reći, hoću li ga, znaš, kopati ili ću ga pohvaliti. Ali, ovaj, mislim da je ja sam imao stvarno sreće s ovim projektom da su bili stvarno sve sjajni glumci u karakteru, sve sjajni komičari prije svega, mm-hmm. znaš. Tako da je njima nekako jednostavno bilo pisati. Najteže je bilo u početku pisati dok ti ne vidiš stvarno žive te ljude kako to rade, onda nekako se naslonjaš na njih, oni ti nešto donose. Sjećam se divnog i druga pokojenog Žana Marvolta koji mi je tako otvorio jedan prostor. Ja sam napisao jednu malu ulogu, a onda kad smo ga na kraju vidjeli kako to izgleda, ta uloga je dobila značaj, ja sam počeo da ga gazim, da ga pišem puno, jer jednostavno mi je on bukvalno svojim nekim, kako on izgradio lik, napravio jedan prostor koji mi se otvorio i mislim da je to manje više sa svim dobrim glumcima tako ispadne na kraju. Ali to je upravo ono što je Senad izjavljivao, koliko puta je on neku repliku zaboravio, u stvari onda je u trenutku dao svoj doprinos, je li tako, nečemu. Šta je ono s cigarama bilo? Ono je dobra bila fora neka. A to je fenomenalno. Šta je da ispričam, dijete, molim te? Dijete u Mostaru prije nekih, ne znam, 5 godina mi priđe, a mislim da nije imalo više od 6-7 godina. I kaže, gdje si ti mene vidio da sam ja zapalio ovih 113 epizoda? Ona, ne mogu da vjerujem da je to dijete vidjelo. I zapamtilo. I zapamtilo i vidjelo i tu mi repliku kaže. A ta replika je zaista onako izletila, ona, iz mene bez veze izletila. Čak iskače iz onaj, kompletne situacije u kojoj, kako bi rekao, ono, akademski, ide u jedan fao efekat, u jedan efekat otuđenja. Ja, profesor, to zna Bertolt Brecht, to zna o čemu se radi. O čemu se radi, onaj. Ja ne znam šta ovo znači. Ali kad je to Feđa vidio da je moguće, onda je on u jednom trenutku zaista shvatio stvari da ima i takvih varijanti unutra i onda je on to koristio žestoko. Jedna od najboljih mu je bila, kaže, hajmo angažovati da ovoj Gianni Pinho, da me pitaš, a što ne angažuješ ovog Senada Bašića? On je stvarno dobar glumac, meni govori kao Faruku. Ja kažem, a kakav Senad Bašić, pa što, nikakav glumac? Napiše meni Feđa, nikakav glumac, a skup kožara. A ja dodam... Uvališ njega, znači. Dodam na Feđu, ma kakav Senad Bašić, pa taj ne ustaje bez 100 eura. Reku, dok se umije, to mu je 200 eura. Ti ko nama opere, neki kad ustajem 10.000 dolara. Zube dok opere 300 eura. Dobro, često ja to pisao, znači, često napisao, prema sam jednu repliku gdje sam napisao, ma kakav Isović, taj Feđo Isović, to je jedna seljačina općina. Yes, ja im dam tako jedan šlagvort s jednom rečenicom, oni na to ona dodaju. Oni dočekaju, to je jedna seljačina, to je strašno, ne do ti Bog. Yes, znači, ona dodaju svega, srećom, ja imam kontrolu montažu, pa pola toga izbacim. Joj, kad, ja. Što se ne javiš na telefon? Ti budan, ja pospan moram da se javljam na telefon. Ja u ovo doba dana nikad nisam kući, tako da sam pretpostavio da je za tebe. Pa ko će mene zvati u ova doba? Nema još ni podne. Pa je li bilo za tebe? Pa jeste. Eto vidiš, i ko je bio? Nećeš vjerovati, sine. Zvali me iz padobranskog kluba. Čutvo, neka budala mi uplatila da skačem padobranom. Da dođem preko sutra i da skočim s 3000 metara visine. Nemoj zezat, ma super! Šta ti je to super? Nije super. Pa nisam lud, čovječe! Pa ja ne smijem pogledat s drugog sprata kroz prozora, kamo li da skočim s 3000 metara visine padobranom? Stari, ja nisam znao da se ti bojiš visine. Pa nije bilo ni potrebe da znaš.
Nikad mi niko nije nudio da skačem padobranom s 3000 metara visine. E da mi je znat koja budala sve ovo uplaćuje. Teto, tebe čudi skakanje padobranom, to je više onako za mene. Ja bi bila u ovim mojim adolescentnim godinama skako s 10.000 kilometara. Tu je čeća čista šeprtlja. A znam, Izete, ali meni više ništa nije jasno. Ni meni nije jasno ko to sve uplaćuje. Mora da je neki Francuz pukao na njega. Kakav bolan Francuz. Pa ja sam sve to uradio. Ti? Ja. Majke mi sine, ti svi luđi i luđi. A ona večera s Hankom? Pa i to sam ja organizovao. Dolazila meni Hanka u ordinaciju da je odstrani neki mladež na leđima. I šta ću ništa, ja je fino nazovem i zamolim da izađe s njim na večeru. Pa što sine, zašto sve to radiš? Prije jedno 10 dana uđem ja tamo u primaću. A stari ga na dojkio, malo je reći. Je, moj ruhoješ, kako godine lete. Hajde sad, Sena, da ćeš na Faltovog našeg divnog scenaristu koji 9 sezona nas nasmijava širom regije. Više od devet. Biće više. Ma, znaš šta, mi smo imali tu sreću da se razumijemo bez onaj ikakvog razgovora, jer prosto smo dole iz tog kraja. Dole se malo priča. Vi ste Trebinjci, čovječe, da. Dole se malo priča, onaj puno otpuhuje. To malo producka. Ali se dobro razumije, ali svaka zlata vrijedi. Da. Biser, jel svaki je biser? Svaka je biser. 84. se dešava jedna super stvar, dolazi Marko Kjajević, jel tako? Ja. I audicija. Gdje, reci godine, najke. E, moram. Mogu ti reći, da sam rođena tvoje godine. Eto, vidim. Znam svučko. Curice znaju koliko mi je godina. Uglavnom, nagađamo sada koliko je godina. A morala sam to raditi zato što je fakat prošlo koliko, preko 30 godina. Sad svi znaju koliko ja imam godina. Jesno, a ja se 2 godine kasnije se ja rodio. On je zapamtio osnovnoj školi. Ja sam to radio zapravo u osnovnoj školi, 8. razred osnovne. Ja i Vučko svoj generaciji. E, bravo. Mene sad zanima kako uopšte, da li uopšte postoji volja, spremnost ili kakva ideja da se nešto nalik na audiciju ponovo desi. Evo, u regionalnim prostorima, ne samo na Bosnu i Hercegovini. Ono se da toga je bilo jako puno već, od tada je bilo toga. Mislim, ja sam negdje i rekao, sve uspjesi su nalik jedan na drugi. Ono, isto kao drveće, znam, to je. Ono, može se naučiti od drveća, ne razlikuje se ona bukva od ove bukve, mislim, to je tako. Ali je put različit. Ali nije, Boga mi je put gotovo, za svaku je potpuno jedinstven, za svaku, ali u rezultatu su stvarno nalikovno, to se vidi. Samo je problem tamo gdje se niko ne izbori da proces ide, da proces traje. Da. Problem je kad nema upornosti. Znači, ima talent, evo recimo Feđa, ima talent, a nema upornosti. A pa kako opstaje 9 godina, ja ne znam. Pa on je izlazio. Ovo je čista sreća, ovo je sreća. Slušaj, kad sam njemu rekao da ćeš te ovo pisati, oj, hi, hi. On je izlazio na 72. Pa nije već izlazio. To je gotovo. Ja ne mogu više, ja. Pa ne može, on više. I ovaj je napisao Mučki, Salivan je napisao 72, ja sam svoj cilj ispunio. Da, ti nije voliš Mučke, Monty Python voliš. Čekaj, nije prošlo ni 15 dana, Peđa, ajde moram, idemo dalje. Tako da, upornost je zaista jako važna. Upornost, ovo, rad, to jeste zapravo grupa nekih radoholičara kojima nije mrsko raditi, koji su obučeni za svoj posao. Tako da, mislim da je to je važno. Pa, koliko ti pišeš, recimo, evo, jednu scenu, molim te, kad smo već kod ovih 10 sati sjedenja pred kompjuterom? Zavisi, ako scenar glumi u toj sceni, znaš, onda moram... A ko će drugi nego scenar? Onda moram puno hvaštiti. Evo, Moamer, recimo. Zavisi, znaš, kome pišeš. Ako pišem scenar, moram se stvarno potruditi. Mm-hmm. Onda stvarno moram pa dvije zarez, moram zarez, pačka sve. Znate, više mi šaretom ovaj... Nije to, a ne, ako ja mu kažem sinopsis, recimo, ja zovem ga telefonom i kažem mu sinopsis, on napiše za sat.
Jednom sam ja predložio da ja njima ne pišem ništa, da samo napišem kao, šta misliš Štena da ja napišem samo ovdje uđe Faruk i kaže nešto u tom smislu. Onda ti smisli sam. A ne, to je bilo učinio. Pa ne, i šta je rekao? Pa to, šta si rekao? I onda samo rekao nastaviš. Ne, to kako ću previše improvizirat, znaš. A onda izet. Tako pista koji nastavite improvizirat. Ja ću potpuno sebe isjećao. Pa da vas onda vidi. Samo ide dalje, izet se tome žestoko suprostavio. Na šta mu Amer izađe? Na šta mu Amer izađe? Samo ga izvede vani, suprostavio. Jes, tačno. Ko najviše zabušava na set? Ako iko zabušava? Doduše, Amer je rekao da u toku 9 godina nikad se nije povisio glas. Ma nema zabušavanja. I da, ovaj, da je fantastična nema atmosfera. Nema zabušavanja, mislim da niko ne zabušava zato što... A ima neki kapric nešto, znaš? Ko je zabušavao, mi smo ga izbacili za ekipu. Bravo. I to je tačno. Mi smo išteli ekipu. Ne, on je izašao iz ekipe, prosto je izašao ko strano. Nije se moglo snaći. Ko je izašao, nisam čuo. Ne, kažem, kad neko zabušava, zapravo sam. To tijelo ga izbaci, prosto, yes. Izbaci sam sebe. Dobro, vi ste stvarno postali organizam koji diše skupa. Yes. Tako je to, i... yes. Čim neko prost, funkcioniše kao... Filtriraš? Godinama. Dobro im je ova bio. Ova voda je odlična. Evo, kupi malo vode što mi pijemo. Tako da sad imamo ovaj, stvarno ekipu, jednu, to je bila sjajna ekipa, znaš, ono koja... Ne možeš naći nikoga da je tu završavao. Znaš, to se pročitilo. Ma kako završavanje, to se ne bude vidio u utrošku energije, gotovo u svakoj epizodi. Pa, ja sam imao tu sreću da sam dosta komedija igrao i u teatru. Mm-hmm. I sad igram komedije u teatru i znam tačno koliko je to težak žanr i koliko zapravo... Koliko ljudi u stvari, to što govoriš, koliko ljudi u stvari nekako očekuju s lakoćom da vi to ispaljujete, sve te neke divne rečenice kao misle pa joj, to se dešava evo, sad pa sad. Ali što si rekao, vrlo zanimljivo, komedija je vrlo zahtjevan žanr. Kako nije? Pa to je najbolje rekao Dario Fo, kad je primao Nobelovu nagradu za komedije. Vrijeme je bilo. Znači, komedija postoji oficijalno 2500 godina i nikad nije pravilno vrednovana. Da. Sve do Darija Foa koji dobija... Nobelovu nagradu i kaže vrijeme je bilo posle 2500 godina da jedan komediograf dobio je Nobelovu nagradu. A ne dramaturg ili nešto, da. To je potpuno, i to je baš pisao za teatr. Komedija je izuzetno zahtjeva žanr, a izuzetno podcijenjen žanr. Što je smiješno. Mm-hmm. Što je stvarno smiješno. Jer mnogo više napora treba da se napravi komedija nego drama. To možeš da vidiš kod glumaca, možeš čak i kod pisaca, neku dramicu se može napisati, kod reditelja, da ne kažem, autora prije svega. Dramica može proći, kao eto, dobro je. I dramski glumac može proći, stane, kaže, ima lijepu dikciju, ajde zdravo, da, prođe. Ali komedija traži vrlo konkretan rezultat koji se u tom prezentu događa. Traži smijeh od publike. Izvini, molim te, Troka, hoćeš ti da uđeš nama u kameru? Da, nemoj se derati toliko. Za čepče kao. Hodi sekundu. Da. Evo, taman sad ide spontanost. Ja. Troka, hodi, molim te. Evo, već kad snimamo, pričamo o komediju, žandru, pa ne može da. Bez... Troka, hodi sekundu, evo. Nikakve veze. Čim ja neko priča. Znači, znam. Imam apsolutno veze. Troka je uvijek rado viđen gost. Da ti kažem, prvo ljubnem rupcu jer te volim. Ja volim Troku mnogo. Ovo je čovjek koji je kriv za neke moje sklonosti. Ja sam kriv. Treba muškarca. Treba muškarcima. Treba muškarcima, pa je. Pa tako ja otičem ljude i na žene. Pa nima Petra, dragi, ja nisam znao. Gledaš li ti Luz, bolje normalan, ja ne znam. LZN. Gledao sam seriju LZN i tamo ima neki... Neka bilo, ne diraj me previše. Neka, ne miluj. Ne traži me. Pa što, Fidžad, ja što treba ovako da saznam. Ja ovako treba da saznam. To je sklonost. Da bi bilo, ja ne bi prepoznao u sebi to da ja punikam. Evo ja je Troka, smo izašli iz ormara. U jednoj, Ovo je odličan potez bio što... Izašli smo iz ormara. Ja ne otvaram ormaru, ja sam špajzu. Ja sam širom vrata otvorio, jel? To ne moraš napadati. I haustor otvorio. Ne, znači, Troka, volimo LZN, jel tako? Da, moja familija voli, moja supruga redovno gleda. Sin je bio zaljubljen jedno vrijeme u LZN. Znam da je strašno volio lik Čombeta. Miraj nam je sad u Americi, jel tako? Miraj grad je američku karijeru.
Pa hajde da ti kažem, mislim, svaki ide tamo gdje ima više žita. Da. Neko voli druga Tita, neko voli ovaj, ovoga Karamarka. Karo Marko, ne Karo, ali nećemo. A nećemo. Idemo rez, bravo. Troka, hvala ti što si nam kratko uveseli ovaj trenutak. Kažem, ja odu kup. Neću vas smetati, to da vas zelim kup, pa se vidimo. Pa ne udo si na prostor, nema ti. Ovo je već inspiracija za novu sezonu. Ja, Troka, hvala, čao. Eka, ja ne znam šta je ovako. Kaže, pusti me da dođem ja da izdržem. A ja, uzao mi je prostor. E, dolazi li producent da izdrža? Stvarno, ti si čovjek iz Sjene nekako, znaš, ti osmišljavaš sve, a na kraju niko te ne prepozna na ulici. Producenti, šta je to? Jel ti krivo? Znaš ti šta je to, producenti? Kako ne, bunio se, mene je napao negdje, dao je intervju, ispala moja slika. Zar je bilo i to? Nemoj me zazvati, to je neki namjerni kiks bio, jel? Nije, nego ispala moja slika, ona ko biva. Intervju sa mnom, a slika s njim. Nisu imali moje slike, ili? Pa se bunio kao, neću više, kaže, davati intervjue. Mora, ja ljudi mislim da zaružem, nećeš dati. Ljudi da ljudi ne mislim da zaružem. Meni je to super, izvin, čovjek iz Sjene nekako ti u stvari praviš onako kako ti je... Po scenaristi su uvijek malo, kako bi rekao, u Sjeni. Znaš, duše na televiziji je dobro, znaš, na televiziji ovo je super, ja imam jako puno prostora. S obzirom da sam televizijski scenarista, ali filmski scenaristi su u stvari. Kao filmski scenarista nemam. Manevra, nekom da se dokaže, da. Nemam nigdje, znaš, ono, napišem film Hvala min put i piše ga 7 godina i na kraju me nigdje nema, niko ne zna sam ga ja radi. Često ljudima dođem u situaciju, kažem ljudi, ovo što je dobar taj film, ja kažem, ja sam to radio, nemaj pojma. Znaš, ono, 7 godina sam tome posvetio, svi znaju reditelja, svi znaju. A ono, scenarista, moje ime se pojavljaju negdje 4. na špici iza jednog producenta slovenačkog koji je dao kameru, vjerovatno nije ni pročitao scenariju, ne znam, ili vidio film. Znači ide prvo ime tog producenta, a ne ide moje ime. Znaš, tako da onaj, negdje na filmu su scenaristi prilično zapostavljeni, negdje su i pogotovo reditelji nekako gurnuli malo u čošak. Ali tebe još prije prepoznaju klijente za šalterom. Ne, ali da televizije, pa zato što je televizija, radi na televiziji. Na televiziji je nekako scenarista uspio zadržati neku ono, poziciju glavnog autora, znaš, ono, created by, to se tako da ono negdje te ima. Znaš, tako da volim raditi televiziju upravo zbog toga. Već ste ovo lijepo sve rekao. Pa zbog slave, vidiš da ono je slava. Ja iskreno mislim sve da vam radi, recimo. Da, samo zbog slave radi. Onda je znao šta će biti, on zbog je normalan. Da. Pomalo zbog novca i uglavnom zbog slave. Da si znao koliki uspjeh će ova serija da donese, ti bi to uradio davno prije. U 30. Ma, počeo bi se 11 godina pisati. U osnovnoj školi. Ja, u osnovnoj bi počeo pisati. Nego, kakav je onaj Juka, mislim? Sretiš? Pa mislim. Ja znam da ja lično, ali znam šta radi u ovom timu. Što radi na svijetu? Znaš što Sretiš radi? Šta Juka radi? Ja, on stavi kao prizor, ja, pa onda nešto uđe, izađe. Kako se to... Ja napišem ti glumi, što radi? Koja je funkcija režisera uopšte? Ja mislim da je funkcija dovede struju na... Urtičnicu! Ja, struju da dovede. Znaš kada je Juka? Juka je kada je došao, ali meni su ljudi rekli, pa znaš šta će vam za reditelja, on je ozbiljan ko pištolj. Međutim, to što je ozbiljan ko pištolj se u stvari pokazalo kao... Plus! Kao strašna stvar. Ja ne znam kako bi smo mi uopšte snimili Luz Bunje, normalno da je bio neko da se zajebava na tom svetu. Jer on stvarno jeste ozbiljan. Ja znam kada je došao na jedan prvi sastanak kad smo se pripremali za snimanje, on je došao sa kockicama, to su ne male kockice svakog kadra, on je to tako razradio. Sa storyboard, jel? Ja, kao vrsta storyboarda rediteljskog. I on tako razradio svaki kadar i to je, ja sam odmah znao da će on to dobro radi. I stvarno je ozbiljan kopištolj u smislu da se stvarno pripremi... Disciplina, red, rad, jel? Sve, red, rad, disciplina, kod njega na setu se stvarno sve uvijek znao. I interesantno je sad kad dođu gostujući glumci iz Beograda i Zagreba, od neko dođu, da se u stvari svaki put fasciniraju cijelom ekipom, cijelom situacijom na svetu. Što misliš, zgurnio mi loko. Ma šta je bilo, stariša? Sine godine lete u avgustu punim 50 godina. Pa nek je sa srećom, bolan, pa vidite, još si u snazi. Najbitnije je to da si zdrav. Jeste, ali kad pogledam unazad, ništa nisam postigao.
Moramo doći jednom na set snimanja, stvarno, da napravimo neki gaz. Evo, će li nama objasniti uopšte šta RTV radi na setu? Meni to još uvijek da, na svih godina nije jasno. Pa eto, znači na drugu emisiju Juku da nam ispriča šta radi. Dovede struju. Ona neko da se dere na setu. Dovede struju i treba neko da se dere i treba neko kaže stop i akcija. Ima li ono kačku, znaš ono? Sad ćete početi, sad je kraj. Ko drži ono što se capne, carap, carap? Nema to. To je filmsko, nema to. E, hajmo sad onda odjavati, moramo mi cap-crap napraviti nekako. Ajde, evo. A ne, ideš sa time kodom. Evo. Pa daj, ne, nekako moramo cap-crap odraviti. Ajde, ajde. Sad, čim? Ajde. Evo, ovako. Evo, možda ja. Evo. Vidjeli ste šta je to bosanski humor i kako je osvojio našu cijelu regiju. Došli smo do kraja današnjeg izdanja Impulsa. Hvala vam što ste bili uz nas. Pišite nam na impuls@n1info.com i gledajte nas i narednog utorka sa početkom u 21 sat. Vidimo se. Ćao!